31. decembar je, 22 sata uveče, Magdalena ide da spava. Ali, Bubu, šta ćemo da uradimo pre nego što odemo da spavamo? Da ostavimo Deda Mrazu neke kolače. Da ostavimo Deda Mrazu. Šta smo mu ostavili? Ostavili smo malo torte, jednu pogačicu, malo mesa i mleka. Bubu, a Irva si, šta će oni da uzmu? Aha? Ćemo njima da damo ovako, da ostavimo jednu šargarepicu, ako veliku, možeš? Evo, Irva Sipon ćemo ostaviti ovde šargarepicu. Pa ajde, vidjet ćemo da li će im se šta svideti, da li će nešto pojesti. Ajde, laku noć, Bubu. Vidjet ćemo ujutru šta je te to da Mraz doneo. Ajde, čao, laku noć. Magdalena, čao. Ćao svima. Srećna Nova godina svim našim pratiocima, drugarima koji nas ne prate, vole da nas gledaju, kao i hejterima, želimo srećnu 2018. godinu, da ste nam zdravi, veseli, nasmejani i družit ćemo se i u ovoj 2018. godini. Srećna Nova godina svima! Bubu nam je malo bolesna, ali nema veze. Hajde, idemo sada, Bubu, da vidimo da li je Deda Mraz juče dolazio do tebe i da li je pojao nešto od onoga što si mu ostavila. Može? Ajmo! Bubu! Hajde da vidimo! O, Deda Mraz je pojao šta? Pogačicu, parče mesa i pola parčeta torte i popio je svo mleko. Pa nije mogao baš sve da pojede zato što mu svako dete ostavi po nešto, jel da? Da. Pa da. A gde je taj nevaljali Deda Mraz sakrio poklon? Pogledaj tu negdje ispod jelke. Gdje je za jelke? Evo ovdje stavio, Bubu. Ajde, uzmi. Bravo. Bubu, izgleda da si bila dobra ove godine, a? To je protekle. Pa si dobila paketić, ajde vidimo šta je unutra. Mama i Bija si pojeli šargarepu. Jo, pa da, ja zaboravila za Irva se, da. Pojeli se, smo šargarepu. Ajde, Bubi, da vidimo šta ima unutra. Dobila si jedan lijep duksić. Deda Mraz je super izabrao. Piše, do not forget to dream. Vidi, Bubu, imamo ako ovaj tigrasti deo. I jedne čarapice. Super, Deda Mraz. Jao, Bubu. Ovo je ona lopta što si toliko želela. Ona plišana loptica. To je kao neka plišana glava. Krem ove kuglice unutra, u stvari je kao loptica plišana. Jao, što je slatka. Šta je sljedeće? O, mini ponić. Ajde da vidimo. Tu je jedna kartica, pišete da je u pitanju Rainbow Dash. Evo šta je sve moguće dobiti. Magdalena je dobila Rainbow Dash. Baš je slatka. U pitanju je plastelin, Ice Dream Double Twister i Magdalena, mi ćemo od ovoga zapravo da pravimo sladoled od plastelina. Vidiš, svašta nešto može da se napravi. Ajde, posle ćemo otvoriti da vidimo šta to sve ima unutra. Friendly Dinosaurs, znači u pitanju su neki prijatelji dinosaurusi. Jo, Bubu, vidi kako su slatki mali dinosaurusi, ajde da ih potvaramo. Oni imaju, Bubu, ovako i vidiš kao pozadinu. A evo i njih. Evo prvog. I ovog i šadak. Evo i drugog. Kako su lepi. Skoro su neobični. Klaog. Jo.
I za kraj tu je jedno frozen koferče. Ovako, uhvatiš i nosiš. Ajde ga otvorimo. Evo, s druge strane imamo oko malo drugačiju slikicu. Sličicu. Ovako. Ja mislim da se ovako otvori. Jeste. Evo ga. Vidiš, Bubu i unutra ima nešto. To je kao onaj središnji deo od Marshmallowa. Super, a ima još nešto. To je neka puzla. Ajde da složimo. I evo, sastavili smo puzlu. Znači, koperče je stvarno lijep. I hajde da za kraj otvorimo ovdje da vidimo ove komponente. Šta to sve ima unutra. Znači, ovdje je plastelin u raznim bojama. Ljubičasta, bijela, plava, zelena i žuta. Posle možemo da mešamo i da dobijemo druge boje. Evo, u ovom setu dobiju se ovako. Prvo ovi kalupi za sladolede, pa se dobijaju ovako ove drške za sladoled. To je štapići, to je ako hoćemo da pravimo sladoled na štapić. Ovo je ako hoćemo da pravimo kornet. A ovo je ako sladoled serviramo u porcije. Imamo jednu kašičicu. I ovo su kalupi ako od gore hoćemo da stavimo, na primjer, jagodicu ili srce ili već šta. A ovo je taj aparat za pravljanje sladoleda. Vjerojatno se ovdje ubaci plastelin. I onda se ovako pritisne od gore. I dole izađe sladoled. Morat ćemo da napravimo jedan video gdje će Magdalena prodavati sladoled. Pa da vidimo, baš da isprobamo kako ovo radi. E pa Magdalena, na kraju možemo da zaključimo da je tvoje pismo ipak stiglo do Deda Mraza. Zato što si dobila i sitne igračkicu, a dobila si i kreativnu igračkicu. Eto, Deda Mraze, hvala ti. A Magdalena obećava da će i ove godine biti dobra kako bi i sljedeće godine dobila paketić. Jel' tako, Bobo? Da. Reci ti nama, koji se tebi poklon od ovih najviše dopao? Plišana loptica, baš je slatka. A meni su slatki i dinosaurusi, i koferče, i sve je mnogo lijepo. Deda Mraze, puno ti hvala. Hvala, Deda Mraze. Hajde da povadimo ove slatiše i da tu stavimo naše dinosauruse, može? Ajde, njih ćemo sada stavimo tu. Kako oni tu spavaju i... Rainbow Dash, jeste, Rainbow Dash je sa njima, tako. Okej. Toliko od nas za danas, nadam se da vam se dopao naš video. I nadam se da su vam se dopali pokloni koji ste dobili od Deda Mraza. Treba biti skroman, zato što Deda Mraz ima puno, puno dece koje treba da odnese poklone, tako da ne može baš da donese nešto veliko, jel da, Bubu? Jer ako bi neko dobio ogroman poklon, onda bi druga deca ostala bez ičega. Znači, bit ćemo zadovoljni jer je Deda Mraz to poklonio od srca, ali tako? Eto, toliko od nas za danas. Kako kažemo, ćao? Ćao svima, hvala. Hvala što nas gledate. Veliki pozdrav i poljubac za sve. Ćao! Lepa! Duska moja lepa! Duska moja lepa! Duska moja lepa! Srećna Nova godina!